Ajde, malo smo sujeverni. Kada smo ono uzeli prošli put izjavu od kapitena Stojanovića, sve je bilo dobro. Međutim, čeka nas derbi, a ništa nije kao u derbi. Pa, možda ima neke sličnosti kao i prethodna utakmica. Opet imamo nekih malih problema sa povredama, opet smo nekompletni. Imamo problema i za treninga, imat ćemo i za utakmicu. Nadam se da ćemo te sitne kadrovske probleme uspjeti da rešimo. A onda i nadam se da odigramo da će lekari rešiti. Da ćemo da odigramo utakmicu na nekom našem prepoznatljivom nivou i u tom slučaju sigurno neće biti veliki problem. Mi nekako nadu polažemo kao tamo smo ih pobedili, pa ajde da pokušamo ovde, mada smo konstatovali Zoran Petrović da će ova utakmica ovde biti potpuno drugačija. Pa svakako, generalno mi smo igrali sa njima utakmicu i u pripremnom periodu. Možda nam više leže nego neki drugi favoriti iz prethodnih utakmica, međutim, to je opet sad nova utakmica posle dužeg vremena, pa ćemo da vidimo šta će biti. Publika će biti značajna. Svakako, ja bih iskoristio priliku da pozovem publiku, svakako će imati priliku da uživaju kao i u svakom dosadašnjem našem meču. Mi ćemo naravno pokušati da im se odužimo na najbolji mogući način. Ajde, neka se sreće. Hvala.